I rađajmo se i množimo se, draga braćo i sestre. Jer ako ovako nastavimo, za koju godinu, da ne zvučim suviše pesimistično, ali sigurno za koju deceniju neće nas biti. I ovo ne govorim napamet. Nedavno smo u pratnji patrijarha imali susret sa ministrom za demografiju i čovjek je izneo zastrašujuće podatke o tome kako srpski narod nestaje. Kaže, do 2050. ako se ovaj trend nastavi, pašćemo ispod 3,5 miliona, što će značiti nezaustavljivo iščeznuće srpskog naroda. I niko neka ne misli i neka se ne pravda ni materijalnim stanjem, jer najviše dece upravo ima u siromaštvu i kod sirotinje. Nego drugi neki faktori utiču, neka svako od nas, neću ja sad mnogo, već sam vas preko svake mere zadržao, izvinite na tome, ali želim prosto da to podelim kao brat sa svojom braćom i sestrama. Sve boli koje kao episkop, kao Srbin, kao monah, kao sveštenik osjećam. Dakle, veoma je važno, draga braćo, pogotovo mladi, zato se vama i obraćam, biće i karijere, biće i novca, biće i provoda, ali ako nas ne bude kao ljudi, onda je džaba sve. Stoga apelujem i molim da se dozovemo pameti i da zaista spasemo što se spasti može. Eto, nek vas Bog čuva i svako dobro dane. Hvala.